Miljani treba lekarska nega. Brutalna tuča između Miljane Kulić i Tare Simovna za Drugoviziji i šokirala je region. Kulićeva je popila malo više alkohola, pa se posvađala sa Vatrenom Crnkom. Naskočile su jedna na drugu, pa su se počupale, a pramen Tarine kose završio je u Miljaninim šakama. Pošto je Tara dobila potrebnu lekarsku kontrolu, Miljana sada želi da i nju doktor pregleda posle dva dana. O tome je popričala sa svojim dečkom Lazarom Čolićem Zolom u pušionici. Ti se moraš smiriti, ne smeš da paničiš, možda ćeš imati ozbiljan razgovor, savjetovao je Zola. Moram da idem kod svog lekara, kao što je ona, a onda i u policiju, rekla je Miljana, koja želi da ima dokaz da je i ona bila povređena u tuči. Nemoj da te kažnjavaju po 300 puta, rekao je Zola. Pa šta ako su kaznili mene? Bila je drčna Miljana. Potom je razgovor počeo da zalazi u neke misteriozne vode. Ti Miljana znaš dobro neke stvari, rekao je Zola. Šta? Pravila se Miljana naivna. Ma znaš dobro o čemu pričam, ne smem da pričam o tome, zabranjeno je. Rekao je Zola, znam, a šta ako saznam tad? Nastavili su da pričaju u šiframa, šta ako ona sazna u julu? Ajde, Miljana, uzmi malo svoj položaj i tuđ, ostali su misteriozni do kraja. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.